Tragajući za duhom istorije, psihijatar i psihoterapeut Aleksandar Misojičić napisao je knjigu Grad, psihobiografija cara Dušana. Kako izgleda psihološki profil cara Dušana? To pitamo autora lično. Aleksandar Misojičić je moj gost ovog jutra. Hvala vam što ste došli. Hvala vam na pozivu. Sada razgovaram s vama kao sa piscem, je li tako? Inače smo se ovde viđali po pitanju nekih drugih tema iz vaše branše, ali evo napisali ste knjigu. Šta vas je nagnalo da napišete knjigu o caru Dušanu? I uopšte da napišete knjigu? Najpre, psihobiografija postoji kao jedan pravac koji je dosta inspirativan, dosta zanimljivo. On je star, malte ne koliko je stara i psihoterapija. Neki ga vole, neki ga osporavaju, ja sam bez dileme u ovoj prvoj grupi. Dakle, psihobiografija ima ambiciju da prikaže jedan lik u njegovom sociološkom i kulturološkom kontekstu, tumačeći neke dostupne istorijske izvore za koji smatramo da imaju psihoterapeutski potencijal i onda se to pušta kroz jednu prizmu priznatih psihoterapeutskih teorija, sve sa idejom da se napravi jedna od mogućih perspektiva sagledavanja jedne ličnosti. Tako sam i ja hipotezirao na osnovu nekih meni dostupnih istorijskih podataka i probao da dam jedan od uglova kroz koji se može gledati. A zašto baš car Dušan? Car Dušan je čovek koji je svoju vidljivost lako činio dostupnim svima. On nije bio čovek iz senke i takav je bio od svog detinjstva. Moja inicijalna ideja... Lakši za psihoanalizu. Da, da, da. Moja inicijalna ideja je zapravo bila dok sam čitao neke istorijske odlomke iz njegovog detinjstva. Tu toliko ima nekih psihoterapeutskih značajnih markera koji imaju potencijal da opišu neke njegove buduće karakterne crte, da je to zaista bilo fascinantno. Šta vas je najviše fasciniralo? Prvo me fasciniralo kako je bilo jednom šestogodišnjem dečaku da raste uz oca koji je skoro oslepljen od strane dede. Pazite tu rani susret sa surovošću kao neminovnost, poniženje. Poniženje za dete je jako važan doživljaj. Onda je taj krst sudbine koji je otac poneo zapravo prenešen na celu porodicu i porodica cara Dušana je rano izbegla. Današnjim rečnikom, on je bio izbeglica i proteran iz Srbije i stigao je ni manje ni više nego u glavni grad sveta u tom trenutku, u Konstantinopolj. On je rastao sa svim karakteristikama koje imaju deca koje rastu u migracionim porodicama. To je pre svega jedna velika kulturološka razlika između načina života koji nosi porodica i onoga što postoji oko njega. Možete misliti kako je njemu šljaštio taj Konstantinopolj u tom trenutku i koliko je on bio negde fasciniran time i ja mislim da je to na neki način se duboko urezalo kasnije prvo u dečakove fantazije, a onda i u nekakve želje. I mislim da je do kraja vizantijski uzor bio zapravo jedna vrsta njegove obsesije. I samo da završim, da ne širim, u sred tog porodičnog pritiska još jedna porodična tragedija, smrt brata. E sad zamislite, kada analiziramo čoveka kroz psihoterapeutsku prizmu, dakle, rani susret sa surovošću, poniženje, velike kulturološke razlike, smrt siblinga, zaista mnogo toga što bi moglo da nam pomogne. Je li zapravo to ono što je za vas kao psihoterapeuta ostavilo najjači utisak? Ovo sada što ste pomenuli? Ili postoji još nešto što... Iskreno nije. Odatle je sve krenulo. To je početak. To je početak. Najjači utisak je zapravo odnos koji je izgrađen između Dušana i Jelene. I to je nešto što mi je zaista fascinantno. Ja hipoteziram na osnovu meni dostupnih izbora da to je bio najskladniji par. Vi ste porodični psihoterapeut. Jeste. I mislim da su njih dvoje pokazivali jedan čudan sklad i da je to definitivno najskladniji par Nemanjića. Njih dvoje nisu bili toliko različiti koliko to na prvi pogled izgleda, ali su tu svoju različitost drugačije pokazivali i bili... A šta ih je činilo tako skladnim? Šta možemo da naučimo iz tog odnosa? Mnogo toga, mnogo toga. Prvo, slični kulturološki kontekst iz kog su oboje nikli, obe porodice plemića. Je li to važno za odnos? Kako da ne? Da su slični kulturološki kontekst? Kako da ne? Za diskurs uverenja.
za hijerarhiju prioriteta, to je jako važno. Onda slično im je bilo da su se oni uzeli za to vreme u kasnim godinama. Dušan imao 25 godina, a Jelena 23. U to vreme je to bilo kasno. Drugo, jedan podatak, čisto intrigantan, Dušana je rodila Bugarka, a Jeleni je po majci baba Srpkinja. Tako da ima tu dosta sličnosti, ali mislim da je najveća sličnost zapravo njihova ambicioznost. Dušan je bio izuzetno ambiciozan čovek, sa jasnim doživljajem svrhe, koji nije mnogo imao iskustava poraza koji su ga sputavali i koji je nosio jednu dozu nemilosrdnosti prema svima onima koji su probali da ga zaustave na tom njegovom putu. Sa druge strane, Jelena je bila dostojna da bude carica. Ona je bila jedna dostojanstvena žena. Vrlo jasno je opisuju kao jednu od najobrazovanijih žena tog doba. Ali ona nije onako šljaštila kao Dušan. Ona je negde vodila njegove bitke i tako polako ostvarivala sopstveni uticaj. Tako da se Jelenina reč na srpskom dvoru vrlo jasno čula. I poštovala. I tekako. Dobro, a sad, kako znamo i nije prvi put da čujemo da preci utiču na formiranje karaktera svakog od nas? Kako su uticali... I šta je najviše uticalo na formiranje njegovog karaktera? Ne preuzimamo od predaka samo boju očiju, nos ovakav ili onakav, visinu i tako dalje. Šta još preuzimamo? Svakodnevni rad za jednog sistemskog porodičnog terapeuta podrazumeva analizu genograma, dakle vraćanje u tri generacije unazad, gde se analiziraju porodične uloge, porodični odnosi, preraspodela moći, šta je porodični mit i tako dalje. Toga sam se držao i kada sam probao da hipoteziram o liku cara Dušana. Smatram, na primjer, da je odnos Dušanov sa dedom Milutinov bio značajniji za formiranje njegove ličnosti od samog odnosa sa ocem. I mislim da je Dušan gajio jednu vrstu ambivalentnosti prema tom svom dedi koji je bio ličenje moći. On je bio jedna vrsta njegovog uzora i on kasnije ide u pravcu osvajanja u kome je krenuo deda. Na neki način je Milutin bez dileme preteča Dušanova, ali sa druge strane on je imao i jedan otpor prema toj vrsti surovosti koju je deda pokazivao, iako je kasnije sam Dušan vladajući pokazivao sličnu vrstu surovosti. Čini mi se da lepo Krleža kaže u Glembajevima, ceo život sam se borio protiv Glembajeva, ne shvatajući da se borim protiv Glembajevštine u sebi. I taj ambivalentni odnos prema dedi je po meni možda osnov kasnije ambivalentnog Dušanovog odnosa prema autoritetu. Divio se autoritetu, ali ga nije poštovao. Kao sa tog psihološkog stanovišta, šta biste rekli, kakva je ličnost bio car Dušan? Pa bio je pre svega jedna autentična ličnost. I ličnost koja... Ne, nisam to očekivala od psihoterapeuta. Baš bih nešto onako psihoterapeutski da mi kažete. Kakva ličnost? Kao da je došao kod vas na psihoterapeut. Ne mogu da vas zaintrigiram. Mislim da je bio pomalo usamljen. Aha, dobro. Mislim da je bio pomalo nepriznat. I mislim da je bio pomalo nepoverljiv. I upravo u toj praznini se pojavljuje Jelena, za koju smatram da je to negde verovatno osetila i probala tu prazninu da popuni na neki njen način. Mi nalazimo, na primjer, podatke da je u nekim odlučujućim bitkama ta carica stavljala oklop, štit i zajedno sa njim išla u bitku. Dakle, ona je bila jedna vrsta njegovog vojnika. Često nam partnerke nude taj jedan model ljubavi po principu majke, što nosi jednu vrstu ipak regresije za muškarca, jednu vrstu infantilnosti. Je li to od početka ili u nekom trenutku postanemo? Mi ne bismo trebali da to... Majke partnerima i koliko su za to krivi i partneri sada da ne ulazimo? Mislim da smo zajedno krivi ako se nađemo u toj situaciji. Ta jedna podrazumevana majčinska ljubav nije dobra za partnerski odnos. Partnerski odnos mora da nosi jednu sasvim drugu dimenziju emotivnosti i mislim da Jelena nije upala u tu zamku. Ona je bila u pravom smislu reči njegov vojnik i čoveku koji je vodio način života kako je vodio, koji je vladao
kako je vladao, zaista bila jedna vrsta neophodne podrške. To možemo slobodno da kažemo da je neka vrsta umeća danas. Ja mislim, treba umeti to. Ja mislim da je to sjajno. Da. I nije lako. Jelena imala izuzetno težak zadatak. Da. Pomalo agresivni, pomalo... Jel bio njihov odnos, sada kada tako pričate, jel bio njihov odnos ispred njihovog vremena? Apsolutno mislim da jeste. Pa ali, i meni, i, sada kada vas slušam, ali, tako izvuči. Mislim da to ide ka ovome što sam rekao da mu je vizantijski uzor bio važan. Onoliko koliko sam ja imao priliku da to istražujem, žene su u Vizantiji imali bolji položaj nego na zapadu u to vreme, a kako ja hipoteziram da je zapravo vizantijski uzor bio nešto što je vodilja Dušanova, on je po tom principu Jeleni dao relativno značajno mesto na dvoru. I ima jedan zanimljiv odlomak koji su istoričari lepo opisali. Dakle, zamislite jedan susret Jovana Kantakuzina i cara Dušana pun tenzije, koji ne znamo kako će se završiti, da li će zaratiti njih dvojica ili će zajedno krenuti na Solun i tako dalje. Prisutna dva cara, tri prestola naslednika, Uroš i dva Kantakuzinova, srpski patrijah. I u sred tenzije, znate li ko je uzeo reč prvi na sastanku? Jelena. Pa nisam htjela da... Htjela da kažem, ali ajde, neću ali da budem. Jelena se izborila. Nije to Dušan lako davao. Aha. To nije tipično za njega. On to nije davao. Da. To je bila privilegija za koju se ona odnosom sa njim izborila. Kako se izbori za to? Pitam vas ovako kao žena. Mislim da je vodeći neke od njegovih bitaka polako ostvarivala svoj uticaj na njega. I verujem kada je nju birao Dušan, da je birao onako kako je birao svoje vojnike i svoje vitezove. I kada je prvi put video, kao da je video delić grada pred sobom, dakle delić onoga što je sijalo u Konstantinopolju, a Jelena je nekako sijala na drugi pogled. Ako je Dušan šljaštio, 2.14 visok sa tom svojom gardom čuvenom, tako malo raskošan, tako ga opisuju, sa jednom vanrednom muškom lepotom, onda je Jelena imala jednu vrstu dostojanstva vidljivog na drugi način. Sluti mi da ovo može biti dobar film. Hvala vam. Barem iz ovoga svega što ste nam ispričali. I evo za kraj da vas pitam, šta biste voljeli da čujete od čitalaca kada pročitaju knjigu? Ili ne morate da čujete da šta treba čitalac, kako pitanje treba da postavi, koji odgovor treba da dobije, šta treba da oseti? Najsrećniji bi bio ako bi čitalac čitajući moju knjigu imao neke asocijacije ka nekim drugim hipotezama kojih se ja nisam setio. Dobro. Jer mi kada čitamo istorijske podatke, to nije živ čovek da mu ja mogu postaviti dodatno neko pitanje u razgovoru, nego to što pročitam interpretiram na neki moj način. Dakle, to je samo jedan od pokušaja da se to prezentuje. To je jedno traganje za istinom koje nema ambiciju da da neku Bogom datu istinu, nego je traganje za istinom svrha zapravo samo po sebi. I ako bi čitalac, čitajući taj istorijski neki događaj koji sam ja odabrao, možda interpretirao na neki drugačiji način, a da se ja toga nisam setio, to bi mi bilo onako baš veliko zadovoljstvo. Mnogo vam hvala. Biće nam zadovoljstvo da pročitamo vašu knjigu i čekamo neke druge psihobiografije. Ko zna šta je u planu. Hvala vam. Sigurna sam da jeste nešto. Hvala vam još jednom.